at my signal. Unleash hell. Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u novu dvojku. U jednoj opuštenoj barskoj atmosferi snimamo najnoviju epizodu koja će biti posvećena čuvenom filmu Gladiator iz 2001. godine, epski spektakl Ridleya Scotta. Jedan od povoda za snimanje tog filma je i nadolazeći nastavak koji se očekuje uskoro, radit ćemo i njega, pa ćemo videti kako će to sve ispasti, koliko će uspeti u toj svoj pa dostigne vrhunac, da hoće da dostigne vrhunac. Tim pre smo i hteli da malo protresemo sam film, prvi deo, pa s obzirom na to da je on prilično dobro, da kažem, prošao u vreme kada je izašao i kod publike i kod kritike, jedan je od tih nekih najjačih epskih, istorijskih filmova snimljenih u poslednje vreme, otvorio je čak negde tu sezonu tog žanra, revitalizovao, možda bolje reći, takvih nekih vrsta filmova. Posle toga je snimljen film, ne znam, Troja, Trista, Aleksandar. Kingdom of Heaven. Da, Kingdom of Heaven. Isto, Scottov. Tako da, ovaj film je nesumnjivo imao neku vrstu uticaja na filmografiju 21. veka. Slažem se, Evo, Ridley Scott je nedavno snimio i film o Napoleonu, recimo, radili smo ga. Režisar je koji voli da snima takve filmove. Naslovna uloga, naravno, kao što je svima verovatno poznato, Rasela Krova, u tom trenutku, kako on sam za sebe rekao, najbolje glumce na svetu. U to vreme da. Ja se slažem sa njim, vrlo zanimljivo. Njegova harizma je ključna za ovaj film po meni. Sam film na početku snimanja nije imao izgrađen do kraja scenarija, to znaš, 22 strane je bilo završene. Da. Nekoliko scenarista je tu radio. Da, na nekoliko scenarista nisu mogli da uhvate tu harizmu. On je na svime, Russell Crowe je rekao da on, da se njemu nije svidao kasnije scenariju, ali je on dovoljno dobar glumac da to iznese. Bukvalno, tako je nešto to izjavio, to sam ga pročitao, kao, nije mu se svidala neka rečenica koja se izgovara u filmu, valjda, ono kad kaže osveta će biti moja, da li na ovom ili onom svetu, sad ja parafraziram tako nešto. Da, zvuči. Zvučalo mu je nekako bez veze, ali onda on nekako su ga ubeđivali, sad tu sad sujeta, glumca, scenarista i tako dalje, na kraju morao da izgovori to, ali rekao, kaže, a ja sam kao najbolji glumac na svetu, čak i smeće od scenarija mogu da izgovorim. Znaš koja je prva scena koja ikad snimljena između njega i Ridleya Scotta? To je scena kad on gleda pticu na početku filma. To je snimao naravno bez ptice, ta scena se snimao u filmu bez, tako što je on pogledao, rekao mu Ridley Scott, ona scena kada on gleda pticu na početku filma, vrlo zanimljiva, koju ti vratno nisi ni primetio čak, ili nebitna. Ja sam primetio, sam gledao intervju, pa sam posle toga gledao drugi put film. Dešava se u tome na početku filma pre bitke, koje otvara film. Film je istorijski spektakl, da se razumemo, mnogi bitaka, borbi, ali i ta osnovna bitka je možda najpoznatnija čak na početku. Sa Germanima, da. Da, sa Germanima. On u momentu ima, kaže mu Ridley Scott, ali on ne gleda u ništa, on je bukvalno na setu, kaže pogledaj tamo u stranu, pogledaj kao da vidiš život i prirodu i onda pogledaj kako je ptica odletela i onda neka ti se oči vlate na bojno polje i neka ti padne zabrinost i tuga. I to je bukvalno urađeno na suvo, razumeš, iza njega su kamere. On gleda u ekipu od 100 ljudi koje ga ovako snima. I to tako uradi, onda je ovaj kasnije izmontirao da o pticu koja odleće, koju on gleda, razumeš, što se montira. Ja kad to gledam onda, kad znam da su oni to radili, to on je neverovatno dumeo. On je uneo tu dozu emotivne podloge za film. Koji je film stvarno digao od nekog akcijnog spektakla. Na samom početku je on pokazao svu raskoš svog talenta. Da, tako raskoš njegove emocije, njegove emotivnog raspona. Raspona, da. Jer mi moramo razumeti, film u osnovnoj svojoj strukturi, mi nećemo lagati, je jednostavna tema. Ovaj film je neistorijski, to jeste, on pozemljuje istorijska imena, pozemljuje neke istorijske događaje, ali ih izmenjuje toliko da je to neprepoznatljivo. Da, to čak postoji žanr za tako nešto u dramskom stvaralaštvu, u dramaturgiji. Da. Istorijska metafikcija, odnosno korištenje nekakve istorijske teme kao podloge za stvaranje jedne potpune fikcionalnog scenarija, jel da? I tu se mogu jako lako se izgubiš. Promena nekih konkretnih stvari koje, znači, ubacivanje u film
stvari koje se nisu dogodile u stvarnosti, ali koje to služe da bi se postigli... A Komodus nije bio takav i tako dalje i tako dalje. Do duše, sad ja malo natežem što se tiče tih nekih koncepata i stvari, to je nešto što se više vezuje za postmodernizam i, na primjer, to je kod Tarantina prisutno, ovo sad o čemu govorim, ta istorijska metafikcija, to je par excellence, na primjer... To radi i Scott, ali ne... U Inglourious Basterds, znači Tarantino tu potpuno nešto gradi, znači, ne znam, ubija Hitlera na način na koji ne da se nije dogodio, nego... Daleko. Daleko. Istine. Ali imate elemente i ovde, da. Ali, opet, dve osnovne uloge, to je Joaquin Phoenix, njegova, možda među prvim ulogama na velikom platnu, neverovatan glumac, koji se pokazao posle 20 godina, jel, da i dalje dominira svetsko. Evo sad je opet glumio Napoleona ulogu. Da, on i Russell Crowe su bili savršena kombinacija i ovaj film su dali tu emotivnu podlogu, koji iskreno fali modernim akcijonim. Modernim akcijonim epskim filmovima, u bilo kom smislu. Potrebno je to, pa reći ćemo to harizma glumca, slobodno, slažeš se sa mnom. Da, s tim da, eto, recimo, mislim da tu ipak Crowe dominira u odnosu na Phoenixa. Ok, Phoenix je vrlo korektno. Slažem se da Crowe dominira, slažem se. Koja je ipak sekundarna. Dakle... On je od boljih negativaca, za koje ja znam. Da, ali ta uloga negativca mu je možda da kažem tako, sekundarnog negativca, u stvari glavnog negativca, odnosno antagoniste, ali opet junaka koji je u nekom drugom planu u filmu. Slažem se. Bolje mu je legla nego što mu je recimo legla uloga u Napoleonu, gde je sam morao da iznese. Tu već nije... Nema tu harizmu kao Russell Crowe, da. Russell Crowe ima harizmu čoveka s kim bi krenuo u rat. Da. To je stvarno neverovatno. Da ti kaže, ajmo. Znaš, ona scena, ono, honorum, čast i hrabrost, kako na početku filma, da. To je ideja Russella Crowe-a. Ono bilo je... Da, on je pušio cigaru, da, Russell, Ridley Scott je rekao, aj kao da prilazim vojnicima i da kažem čast i hrabrost. I on puši cigaru, zamisliš, kaže, može. Može. I to je to kada se, to je ta najredkih situacija kada talenat se susretne sa dobrim budžetom i sa vremenom. Kad se poklope prosto, isto dobar režiser i talenat u svakom smislu, talenat režisera. Ridley Scott je tad bio negde i u punoj snazi na neki način, dobro, možda nije bio na vrhuncu svoje karijere. Ali dobro, nije bio deda od 90 godina. Ali nije bio ni deda koji je sad. Ja bih to rekao samo da pomenem, ali ukoliko ćemo ukratko, moram da pomenem. A to je vreme kad film izlazi. Stvarno to od 2000. do 2004. 5. nije ni bitno, je vreme tih epic filmova. To je Gladiator, u žanru fantastike, Kingdom of Heaven, Lord of the Rings. Tako je. I Harry Potter, prvi drugi deo, imaju neku taj epic fantasy. Ima i Harry Potter, ima tu epsku neku. I kad pogledamo to i prezentujemo na ovih prve 4 godine 2020-ih, mi to možemo da kažemo da je propala decenija naspram tih prve 4 godine, koje su stvarno obeležile taj neki pojam, što znači, što kaže, juriš konjice, koji je ugradio tu nešto. Ja bih čak rekao, znaš onu pesmu Iron Maidena, Aleksandar Veliki, taj neki metal feel, tu neku epic trooper. Dobro, to me više ide nekako Lord of the Rings, ali... Da, taj neki gotik stil, taj neki stil... Ali da, definitivno je to bio dominantna atmosfera u tom trenutku u filmu svetu, pa se to prelilo i na generalno, tad su bili verovatno metalci popularniji nego danas. Da, verovatno. Ali meni je vrlo... Mada ih ima i danas. Meni je vrlo, jako žao što se štini, Napoleon je verovatno trebao, jeste Napoleon... Loš timing, da. Da, komplikovanija ličnost, jeste. Ti ne možeš Napoleonu raditi nikada, to je previše komplikovana ličnost. Ali ti ne možeš ga rešiti kako si ga uradio u onom filmu. Ali opet sam zahvalan Ridleyu Scottu, što sam rekao u filmu, žalili smo reviju Napoleona, da taj film prikazuje dobro bitke i tako to. Ridley Scott je uradio ono dobro što zna da uradi dobro. Ja sam mu zahvalan za to, zbog tih prikaza. Ali ja znam da on, iskreno ja mislim da je trebao da uradi ono što radi u Gladiatoru. Gladiatoru su se u suštini rekli, okej, ovo je istina, okej, ovo će da radi. Ajde napravimo dobar film i ne pravimo istorijski dokumentarac. Pravimo dobar film. I ja mislim da su u Napoleonu se čak dižali previše scenarija, da su trebali da odu više, da dobiju taj epic moment. Po meni je to mnogo bolje. Napoleonu je čak i imalo i na neki način više prostora za tako nešto kroz taj odnos sa Josephine i tako dalje. Slažem se. Moglo je da si na tu stranu nekako. To sad može se kaže podilaženja publici, ali na neki način... Da li je loše podilaziti publici, ima ne? To je opet tema o kojoj... Moraš nekad da podiži publici. Mora neko nešto i da gleda. Apsolutno, da. Mislim, gledljivije je svakako
snimati privatnu sferu, nego snimati bitke. Znaš, koji je film sad najpopularniji u bioskopima? Nije. To je 50. valjda film, ali 50. neki koji je prešao milijardu dolara zarađenih. Deadpool protiv Wolverina. E, hoću da gledam. Ja volim da. Tu sagu o Deadpoolu. Ja znači, volim Deadpoola isto, ali kao... To mi je jedini ono superherojski koji... Okej, okay, slažem se, to mi je otpuno. Ali opet, kad pomislim na film Gladiator, on ne dojelazi to mnogo. On stoji kao sam. I meni je i tužno što izlazi drugi deo. Ne želim da postane ta neka neprekidna saga. Ali opet mi je drago, želim nastavak da vidim. Ne znam, mislim, šta uopšte može biti nastavak tog filma? Pa, koliko sam ja ispratio priču, to je sada, dakle, nešto oko ovog njegovog, odnosno oko nećaka cara. Da. Onog deteta? Malog deteta, da. Da. Ajde pomenemo nešto što nismo, dok nisam zaboravio. Moram pomenemo muziku. Dobro, Hans Zimmer. Da, Hans Zimmer, uzre tužen je zbog te muzike i kažu da su se izmirili van sudski. Čekaj, mene ta muzika nevjerojatno podsjeća na muziku iz Pirata iz Kariba. Da, da. Znači, da. Je li to isto? Mislim, isti je. Isti je da. Kompozitor, ali jest. Vrlo... Vrlo vuče. Vrlo slično, vrlo, da. Tad su znači i Pirati sa Kariba prvi deo. Pa da. Te godine ja su bile stvarno epik. Ono, epik. Sam sebe plagirao u Pirotima sa Karibima. Goran Bregović. Od prilike. Style. Pa. Ali meni je nevjerovatna ipak muzika, ipak ubacujete epik feel. Ali ipak najbolja muzika tih godina po meni su dve, ne mogu da se odluči između njih, to je muzika između iz Gospodara Prstenova i između i Pirata Kariba. Ko je komponovao Gospodara Prstenova? Ne sjećam se ko je komponovao, ali Fellowship of the Ring, znaš što prvi deo filmu ima nevjerovatnu muziku. Da, i Harry Potter ima interesantnu muziku. Interesantno, ali nije, ali nije na tom nivou dobro. Meni je dobra, jer sad tih godina ne mogu baš da ovaj negde ga... utemeljim, ali Vangelis mi je sa svojom muzikom. Ipak, o, dobro, to Vangelis je ovako, gledamo sve. Iznad, da, slažem znači, se, slažem se. Patrine Kočije, Kolumbo. Slažem se. Tu muzika preuzima bukvalno dominantnu ulogu u filmu. Malo je filmova gde muzika stvarno dominira. Ali Ennio Morricone također sa svojim isto. Nekim... Isto. Morricone je u suštini da je 100 godina ranije živeo bio bi operski kompozitor. Mislim, ja njegove filmove gde je Morricone, znaš te filmove sa Sergio Leone, a, gledam kao opere. To su najbolje uhvaćene opere. Naravno što One Time in the West. Uh-huh. To je neverovatno. To je prvo muzika, onda ide ostalo. Dobro, da. Podloga je neverovatna. To je kao ono vuče radnje. Velika, sad sam se setio, ne znam i ono što nismo nikad radili s Sergio Leone. Radit ćemo obvezno s Sergio Leone, ne znam šta nam je. Morricone je, da, pre svega po tim westernima ostao poznati. Poslednja njegova, pomenuli smo čini se to negde, poslednja njegova filmska kompozicija je Tarantinova i western. Hateful Eight, da. Dobar film, možemo Oscar, to isto da radimo. Oscar, postkumno, tako da... To je lepo otišao, da, da. Ali ima film Gladiator, da se vratimo na njega, da ne bi otišli sa strane. Taj neki... Izvini, kad smo samo kod muzike, ima neka valjda priča za Pavarotija i tako nešto. Da li je Pavarotija u pitanju? Čini mi se da jeste. Da je on trebalo valjda da otpeva neku sekvencu, pa nije, pa je tu nešto... Pa je on posle to nešto snimio sam, kao jer se smorio što nije bio deo filma. Tako neka ima priča, interesant. Ja najviše volim neki Instagram post Russell Crowe pre 6 mjeseci. Slikao se u Rimu, živi sad čovjek u Rimu i slikao se u Koloseumu. Otišao je s decom i kaže, objavio sliku sebe, selfie u Koloseumu, kaže, working from home. da, korona style. Kao? Ali baš volim njega. Gledao sam njegov film neki poslednji, gde je on neki sveštenik koji steruje demone. Dobar film, čoveč. Russell Crowe je... Da. Najsmešnija scena, dobar film taj o vampirima, gde on vadi te neke vampire, demone. I snimio je film pre 5-6 godina koji je užasan o vampirima i demonima i nikad nije objavljen. I ta produkcija kuće koja je videla da je ovaj uspeo, objavila pod istim imenom taj drugi film koji je užasan. Tako da je zaradila filme, barem na osnovno, nebitno. Klasika. Dobro, da li je ovaj film, to je jedno veliko pitanje, može da bude snimljen ovakav film, da je postojena dominantna muška, bela uloga, nekog čoveka koji radi osvetu, nekog čoveka koji je dominantan, koji je vođa, koji, na primjer, ode film, on ima prijatelja crnca, to nije nametnuto, nego je prosto prirodno da je taj čovjek numidijac, da mu je prijatelj, da je rob i tako dalje. Da li je ovaj film moguće snimiti, moguće u ovoj kulturi i da li onda možemo da očekujemo kakav će biti Gladiator 2?
kulturi, vol kulturi, cancel kulturi. U ovakav da bude snimljen, šta misliš? A pa, pitanje je, mada i u to vreme, u to vreme isto, mislim, sam Russell Crowe, čini mi se, je i te intervencije na scenariju i njega i ovih nekih naknadnih scenarista, Johna Logana i, dobro, John Logan je u stvari tu odigrao ulogu da malo više Hollywoodizuje taj film, da tako kažem, da ne bude to istorijska neka... Melodrama. Melodrama, da, na granici sa dokumentarcem, da to bude malo... Ali, ovaj, postoje su te neke intervencije na tome da to ne bude film samo o osveti, nego da ipak tu postoji neka doza ljudskosti. Da, podloga, ovaj, da, emotivna, da. Slažem se, ja sam slušao taj intervju. I tad je očigledno bilo problematično, možda sad ne toliko iz nekih društvenih razloga, ali iz umetničkih razloga da to bude samo, eto... Mislim da su sporedni glumci imali jako pun cenu to. Ja bih rekao, tu pomenuo, naravno, Proxima. To jeste onog bivšeg gladijatora koji je vlasnik robova. On je umro u toku filma. Znam, i film je posvećen njemu. Jeste, i valjda su ga nešto na kraju... Treba je da preživi, ali nisu mogli li umro da snime. Da, ali su koristili tehnologiju da njegov lik... Ali vrlo zanimljivo, on je jedno od tih uloga u filmu, jednih tih neverovatnih sporednih uloga, neverovatna sporedna uloga, koja daje tu živost, tu ljudskost filmu. Malo ti ipak vraća u to vreme šta je humano, šta je ljudskost. Jeste, ne samo on, ali i to je takođe jedna od poslednjih uloga Richarda Harrisa u ulozi Marka Aurelija. Da, isto jako dobra uloga. Koji je, ja mislim, umro, on je isto glumio u prvom delu, ja mislim, samo, ili prva dva dela Harry Pottera kao Dumbledore, ali... On je bio mnogo bolji Dumbledore, moram da kažem. Ali je umro isto negde tih godina, to je isto kraj sam njegovog života. Ti neki stari glumci jesu doprineli definitivno. Dali su mu tu autentični pečat, tu snagu. I moram tu da pričam o poziciji, samo da kažemo, jako je bitno. Ne, mislim sam se vratimo na ono da li mogu danas bude snimljen ili ne. Da, ajde reci to, izvini, to je bitno. Pa, kažem, pitanje je, mislim da ne. Vidjet ćemo kako će biti drugi. Vidjet ćemo, da, ne možemo im sad lupamo. Ali dobro, drugačija i tema i sve, ali mislim, pričali smo o tome više puta, umetnost danas je u velikoj meri ograničena nekakvim van umetničkim merilima. Tako da, možda i to razlog što u poslednjih nekoliko godina, ono što si ti pomenuo, nema više takvih filmova. Ja bih rekao, Ivane, tu bi ja pojam... Možda je to Mana Napoleona, na primjer. Možda. Jedan kritičar, vrlo ozbiljan kritičar, ne sjećam se koji, možda je učestvovao u produkciji, izjavio je da je Joaquin Phoenix kriv zašto Napoleon ne valja. I on je to izdao, veliki, ja sam čitao, to čitao, postoje se. I ne bi sada prosto, krademo da se potražite, i mogo bi reći da bi sad rekao da je možda i u pravu. On je rekao da je scenario tako napravljen fluidno, da je bilo kao prostora da se on, da je Phoenixova odluka bila da Napoleon nema tu harizmu koju je trebao da ima. On je kao, jeste moralno siva osoba, ali jedno je, sigurno on je bio harizmatična osoba. Znači kao, on je glumio ne tako harizmatično i to je onda njegovu moralnu sivost povećalo u nekom bitnijem aspektu i odvuklo neku pogrešne ruke. Ispao je kao patetična beba. Dok je on bio svašta, bio je i patetična beba, ali je bio i čovek koji je armije sledila i nacije. Znači, vrlo, vrlo specifična uloga. Dobro, taj naci moment ima i ovde. Mislim, konkretno Phoenixov lik, znači, ta aura oko njegova, mislim, to je isto... Ima tu neku gorčinu on. To je dobra gorčina. Mislim, imaš i one scene kad on ulazi u Rim kao imperator i gde postoji ta neka ikonografija, ne znam, te neke devojčice koje mu daju cveće, to je aluzija u stvari na ulazak Hitlera u onom filmu. Ali, samo da znaš kako se za vreme... Znaš šta je triumf? Znaš šta je triumf u starom Rimskoj republici? Taj pojam triumfa u starom Rimu, gde se čovek, da li bio Cezar, da je Pompej, nije ni bitno, on je pobedio u bici i tako dalje, i ceo Rim se diže njemu, ima triumf. Ali u njegove kočijama, kojima se on vozi, stodi rob koji ga vređa i unižava, kaže mu najgore moguće uvrede. Zašto kažu? Da ne pomisli ni jednom momentu da je dostigao nivo Boga. To je vrlo bitno. Kočijama, i to je ukinuto za vreme carstva. Jeste, pri čemu su se i na te neke aluzije i autori filma branili, uslovno rečeno, time da u stvari
nacistička ikonografija jeste na neki način ona je pozemljivala inspirisana od rimske. Ja, mislim, ja bih prerok možda za fašističku, naravno, ali ovaj, i nacistička u nekoj meri. Da. Da, daleko, mislim, Rimska republika, da se razumemo, je bila vrlo specifična ustanova i ostavila nam je, kao najveći, kao nasleđe Rima, nam je njihovo pravo, bar se nam spriši na fakultetu, tako, da mi moderno društvo uopšte bi imali moderni, da nema rimskog prava. Dobro, da. Da su njihovi pretori ti koji su donosili prava i menjali prava, bukvalno smislili taj način komunalno. Mi smo izašli iz srednjeg veka, ušli smo u srednji vek, smo izgubili to, izašli smo, smo našli ponovo to. Da, da. To je vrlo, vrlo specifično. U antici, ne samo u Rimu i u Grčkoj u određenoj meri, ali u Rimu. A o surovosti Rimljana, mislim, ne želim ošte da pričam, to se slažeš sa mnom, to je, no, to je, to je sistem gde osvojiš, porobiš, to je to. Tako je. Ali, dovedeš u arenu da se bije da, sa da, drugim ljudima da, i sa životinjama. Da. Meni je žena pitala kao, stvarno su kao ubijali se, tako gledaju ljudi kako ubijaju se, mislim, to je bukvalno to, zapitaš se. A kao ostaci toga, to je čak i dan, da, mislim, ono, meksičke koride, španske koride, pa to je negde... Nasilje. Mm. Šta je nasilje, šta je ljudski život? Na primjer, vrlo čudno... Interesantna stvar, znaš da su Španci ukinuli koride dobro u Španiji, dobro, negde, ja mislim, posle Franka, ako okay, se ne varam, okay, ovaj... zbog surovosti prema životinjama. Još uvijek ima koride, nema? Pa, legalne nisu. Ali, legalne nisu. Da. Ali u Latinskoj Americi koride. Mislim da su i dalje. Da, da, Orson Welles je obožavao koride. On je branio koride. Sad nećemo ulaziti u to uopšte. Kao, znaš da u Beogradu na Tašu bile prve, ja mislim, koride ikad na Balkanu. I jedine. Samo su tada održane. Verovano ne na Tašu. 60. Bilo da, u Hrvatskoj isto ima ovaj, bikova, da, i, doduše i ta, bilo je samo jednako zato što je publika navijala za bika. Ali se često dešava uopšte jedna kratka digresija da bik ubije... ovaj... Ne, znam, nisam upućao. Ja sam čitao onaj čuveni roman od... Stao mi mozak, onaj engleski pisac, on je ubio se, on stao mi mozak, Hemingway. Aha. The Sun Rises, kako se zove, ono kad idu taksijem... Sunce se ponovo rađa. Da, da, sa taksijem ide za Španiju, ono, znaš, ono... Da, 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 da. Da, i to je u suštini vodosljeno radnje, idu na koridu, i to je fenomenal roman, kogod nije neka počita. Šta, bukvalno je neverovatno. I ja se, da, pridružujem. Da, ono, bukvalno Hemingway treba čitati. Evo, kratka digresija, pa se sad vraćamo. Hemingway je prihvatljiv u svakoj kulturi, kao ono, ono. I kad, ali da se vratimo, ja bi se, Ivane, oslonio na ovome, mislim da se slažeš. Pitanje je glavnog glumaca noseći uloge. Uzeći, na primjer, film Dina, koji je trebao da bude epik ove godine, slažeš se, jednog mladića koji je to glumeo. Da, da, da. Uzeći Russell Crowe-a. Šta znači biti muškarac u tom smislu, kako treba da izgleda i tako dalje, se promenilo na zapadu. Taj vodeći, definitivno, vodeći glumac se promenio. Sad, ja ne znam to da li to dobro ili loše, ali je vrlo zanimljivo posmatrati to. Kao da li... Misliš, ako joj govoriš šta, samo šta generaciji Z odgovara više kao prikaz muškosti, hrabrosti, vođe? Jel ti govoriš vođe sad konkretno usko u, u filmskom smislu u filmskom ili smislu govoriš u filmskom generalno? Smislu. U filmskom jer smislu. Ako govorimo generalno, ta ideja muškosti se menjao više puta. U slažem se, ali u filmskom... Od to ideje Rasova krova preko one metroseksualne ideje pa do danas neke... Pa ja bih rekao ovaj... da postoji tri. Postoji kao ono par. Prvo bi uzeo da je postao kao bad guy, to je kao ono Casablanca, da, Humphrey Bogart, pa bi onda prešao na Moisija i ono koji glumi, kako zove, ne glumac, pa je onda prešao na Marlon Branda, na tog nekog. Mm-hmm. Pa je onda prešlo na, onda se na primjer 80. su 90. vrlo zanimljive. Da, da, tu je negativac, pogotovo, da, antihero jako bitan, onda se sa Russell Crowe vraća na taj epic hero i sad dolazi u neku drugu fazu koja je vrlo specifična na meni, taj neku dečačku fazu po meni, tog dečaka, avanturiste, čak i androgenu pa fazu. Pa možete ići čak i na tu neku ovaj, verovatno zapravo mene zanima, priču u Novom gladijatoru. Da pravimo sada Ben Hura, da pravimo Ben Hura sada, ali mainstream Ben Hura. I zašto da se Ben Hura? Dobro, dobro. Mojsija i tako tako. Okay. To je neko film koji treba bude istorijski epik. Ako uopšte mogu se smeniti to više dobro sada. Koga bi prijavili za ulogu? Ili bi prijavili onog mladića što glumi Vičara ili glumi... Ne, ali zapravo, kako ti kažem, mislim, čak i sa Napoleonom možeš da vidiš taj neki, mislim, Joaquin Phoenix šta glumi u Gladijatoru, kako glumi Napoleona, to je sve vrlo na neki način slično. Povezano, da. A na drugi način, s jedne strane slično, a da, s druge strane korespondira i sa ovim što si ti sad pričao što je danas. Ja bih skroz mogao to da povežem. To kako Joaquin Phoenix glumi Napoleona sa tim trendovima koje ti pominješ sad. Apsolutno se slažem s to. Prvo mi je zanimljivo to. Film, ja mislim,
uvek ide ili iza korak ili nikad ne prikazuje ono što je sada, uvek ide jedan korak napred ili nas. Da. Uvek nikad ne pogađa, znači ne mogu ti režiseri baš da pogode šta je sad trenutno hit. Jasno, jasno. Ali ga gleda girl par godina napred ili čak predviđa budućnost, to se nekad dešavalo. Meni je kao jedan od najzanimljivijih glavnih muških uloga koji se pokazao da bukvalno tokom cele karijere to mogao da iznese Henry Ford. Dobro, da. On je uvek imao taj neki moment da je on mogao da bude Indiana Jones i da bude... A misliš Harrison Ford? Harrison Ford, jao, ja, Bože, izvinite. Ford, gledam što pričaš Harrison ti, Ford, da, Harrison nešto mi je Ford. Drugo bilo u glavi. Da, Harrison Ford. Vrlo zanimljivo. On je imao tu energiju da uvek to iznesem. Pa da. Ryan Gosling sad vuče na to malo, ali da li će moći? Pa, Ryan Gosling... Ryan Gosling se uklapa u neke trendove koji su bili pre 10 godina možda. Slažem 15, se. Ovaj. Da. Mačo muškarac, da. Da. Nešto između u stvari tog metroseksualnog i mačo muškarca. To, ta neki prelaz je uhvatio. Ali lepo se prilagođava i mislim dobro. Ljudi koji su umetnici, koji su često bili slavni u istoriji, prvi put postaju najbogatiji članovi društva. Vrlo zanimljivo. Mi možemo reći za Šekspira. Ulaze u taj krug, da. Šekspira i glumce koji su u Englesku. Pričamo u Englesku sad, kao ajde, moderno društvo, čak bilo u 16. veku. Ti glumci koji su u 16. veku su popularni, slavni, možda su bili bogati. Ali nikad oni nisu bili lordovi. Nikad nisu bili, kako da kažem, uvek je bio... Pa to je počelo negde, da, od 20. Da. veka. Da, i sad ti dodaš da moderni Taylor Swift, milijarderka, njena turneja po Americi je vredila milijardu. Ti popevači, ti slavni ljudi. Sportisti. Sportistima da ne pričamo. Michael Jordan je to najviše krenulo, ja mislim, onda je postao eksponencijalno da raste, da ti kao ti ljudi postaju kao moderni nosioci bogatstva. Sad uzimajući to dobro ili loše, ali kao ta potraga za slavom. Ja bih to rekao, ako se stvarno stvarno aristokratije 21. veka. Apsolutno, ali stvaranje na primjeru Ryana Goslinga može da se vidi u stvari da kako je postao milijarder. Nije samo od glume, nego pametnim investiranjem i tako dalje. Dobro, bio je milioner, već bio prebogat. Stvara se ta svest i kod njih da ovaj, mislim, da postoji drugi izvori zarade. Da, vrlo zanimljivo. I kako se u stvari postaje milijarder. Kao glumac možeš postati milioner. Kao sportista možda već može postaneš milijarder, ali kao glumac pitanje je samo... Koliko Novaka procenjuje oko 300 miliona. Miliona. Da. Ha, dobro, da. Ali to daleko od milijarda. Kao sportista ne možeš da, mislim, jer realno tenis je negde sport u kojem ti možeš najviše zaraditi, Novak je jedan od onih koji najviše zarađuju. I kao, opet nije došao do... Ni pola, da. Tako da, ovaj... Dobro, mislim, da. Eto, kaj je bila još jedna digresija. Čujeno, ono neko, rekao, Americi, vrlo zanimljivo, ovo za američku, znači, uopšte se ne odnosi na evropsko društvo. Za IMB, NBA. Tamo, ono ne, kompaniju najveću američku, 350.000, milion ljudi zaposlenih. Prve kompjutere su pravili, AMD, tako se zove. AMD? Nije, nemoj se pitati, svoj mozak, nije ni bitno. I kaže on, ljudi moji, kao CEO ima 10 milijuna, pa kaže, ljudi moji, LeBron James, koji vodi kao košarkaški klub, od kog niko ne zavisi, da će on iskupiti, pobediti, ima, ne znam, 5 milijuna. Kako mi da uzemo, ovaj čovjek vodi milion ljudi kompaniju? Kako da uzmemo najbolje? Pitanje, nije kao, to samo tako. Da li on tako, treba da ima platu? Ali, dobro, to je teorija. Ja, da ne ulazimo u temu sporta, ovaj, previše je to široko, ali eto samo kratko, znači nije to samo, mislim, igra. Kad si pomenuo LeBrona Jamesa, eto Novaka, druge neke tenisere, Nadala i tako dalje. Da, slažem se. Prvo, mislim, većinu novca koje ne zarađuju samo od sporta, nego zarađuju od sponzora i tako slažem, dalje. Slažem, Adidas, Nike. A ti sponzori povratno na njih deluju. Znači, na primjer, imaš Nadala koji se raspada, fizički, ovaj, predanak njegove karijere i onome kako je on došao do statusa tog gde je bio, ali mora i dalje da igra zbog sponzora. Mislim, znaš kao... Ušao je ugovor. Ugovor je tako čudo. Da, opet, komplikovane teme, ali eto da se vratimo na film. Ovaj, kako bi to zaokružio negde? Pa, ne znam film bi zaokružio kao... Zaboravio sam koliko je film dobar, koliko je na čudan način epik, koliko mi je falio drugačiji, koliko mi je falio ovakav film gde postoji jednostavan heroj. Ovaj film ima jednostavan heroja. I ja pripadam generaciji, rođen 92. Isto. Koji ni, da, ja nisam bio ni svestan koliko me ovaj film gradio kao ličnost u mladosti. Mnogi aspekte njega sam ja... Jeste, kad govorimo o uticajima filma i o tome treba da govorimo. Mene je gradio kao ličnost. Ja sam zaboravio koliko. Tek kad sam pogledao, shvatio sam da u mnogim aspektima što ja očekujem od filma i od života je vođeno tim nekim herojskim činom u koji je valjda trebao da uradi taj glavni i uradio je to samo žrtvovanje. I meni film dao zbog nostalgije koju ja imam, koja je neminovna, ali meni pa sam najboljih filmova snimljenih, možda sa ne najkomplikovanijom radnjom, ali sa egzekucijom koja je neverovatna.
Pa jeste. Mislim, i brojne nagrade koje je osvojio na Oscarima, na BAFTI, na Globusima. Ako bismo govorili iz današnje perspektive, mogli bismo da kažemo, mislim, ne nužno iz današnje perspektive, ali ajde sa iskustvom koje imamo. Da. Nismo imali to iskustvo kad smo imali koliko? 10 godina. Da. 8, da. Koliko. Ali, mogli bismo da kažemo da je to film snimljen da dobije Oscara. Jer, slažem se, slažem to je prosto, ali bez obzira na to, bez obzira na očigledno nameru da film prođe dobro i, da? I na nagradama i kod publike, pa i kod kritike na neki način, ne možemo da kažemo da to nije uspelo i da nije sve to zasluženo. Apsolutno zasluženo. Znate, ja razumem da filmovi moraju da budu nekad komplikovani da bi se kritici svideli, ali nekad treba da imaš što veći ekran i da upališ i da gledaš dobar film. I ovo je film koji treba gledati što većem monitoru, što većem ekranu, što većem televizoru, što većem bioskopu. Uzmeš i da uživaš u tom nekom epik priči, osveti. Do duše, ajde, kad pričamo o kritici, bilo je tu i negativnih nekih kritika. Mnogo. Od jakih kritičara, Roger Ebert, onaj čuveni hollywoodski kritičar je, recimo, za film rekao da je prilično banalan i mračan previše. Sad to su dve po meni kontradiktorne na neki način sugestije, odnosno kritike upućene filmu, kritike posmatrane u negativnom smislu, ali okej, svako ima pravo na svoje mišljenje, jel da? Znaš šta, moderni filmovi često vole da prekomplikuju glavnog lika. Mi često želimo da bude on samo predmet naših fantazije, da mi možemo se stavimo imaginarno u njegovo mesto. I to svakako radimo u svakom filmu, mi to želeli ili ne. I ovaj film savršeno odgovara tome. I tako nekomplikovana slika olakšava čoveku to da uradi. To dobro, da. U tom smislu mislim da je definitivno. A identifikacija? Samo identifikacija, da. Sa glavnim likom, da. Širom sveta ljudi sa tim glavnim. I nakon tu je definitivno postigao apsolutno maksimum. Ja bih poručio, ako bi mogao publici, još jedan film o Russell Crowe, gde on glumi boksera. Znaš kako se tačno film zove? Da, kako je taj film, znam, gledao sam, ali zaboravio sam. Ja bih čak rekao da je taj film iskreno bolji od ovog filma. Da te elemente Crowe-ove ličnosti, njegove glume, još više se oslanja i bolji je film. Ali bi ja opet preporučio prvo gledaju ovaj, pa onaj. Definitivno. I gledalcima, naravno, ako ima slučajno neko da gleda ovaj klip, a da nije gledao Gladiator, obavezno, tim pre što izlazi drugi deo. Vi nas pratite naravno i dalje, pratite naš kanal na društvenim mrežama, zapratite nas i na Patreonu, značilo bi nam, ili kao... I uživajte u našim reviewima, da. YouTube members platformi, pa se gledamo sledeći put. Ćao ljudi!